Pripremila sam 2 kg šljiva i prvo što ću raditi, dobro ću ih oprati. Ovako oprane šljive prepolovit ću i izvaditi koštice. Birajte neoštećene plodove i ne previše zrele. Evo ovako i tako ćemo odraditi sve šljive. Pripremila sam čiste i oprane tegle i ovako sređene šljive ređat ću u teglu. Evo, napunila sam jednu teglu i na isti način ređamo i drugu teglu. Napunila sam tegle sa šljivama i sada mi treba proključala voda. Voda je proključala i sipat ću u tegle. Poklopit ću tegle sa poklopcima i ostaviti ovako da odstoji 20 minuta. I nakon 20 minuta stajanja, vodu iz tegle presipam u šerpu. Zatim u šerpu dodajem 4 supene kašike šećera. Vi šećer dodajte po vašoj želji. Šerpu stavljam na šporet i sačekat ću da proključa i da se istopi šećer. Dok čekam da preliv proključa, iscedit ću sok jednog limuna. Preliv je proključao i dodajem sok od jednog limuna. To ću promešati malo. I ovako vreo preliv odmah sipamo u tegle. I tegle zatvaram sa čistim i sterilnim poklopcima koje sam sterilisala u proključaloj vodi 10 minuta. Sve ovo radite sa krpom zato što je vrelo i pazite da se ne opečete. I dobro sada zategnite poklopce. Tegle ću okrenuti ovako na poklopac i ostaviti da se postepeno ohlade. Kada se ohlade, nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!